Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli u još jedan SK Cast. Sa mnom u studiju je naravno Dragan Kosovac Keba i by popular demand, glas iz prošlosti, yeah. Viteza zaboravljenih vremena. Njegovo čanstvo, doktor nauke, narodni heroj, Mrvica. Poštovanje. Ovo smo hteli da napravimo ove, kao super misteriozni gost, ono ko je sad ovo, neko Big Lale revelation sa čaršavima. Uzme sa imao kaj te krešnjete prekrije čaršavom, pa te otkriva. Ali nema dovoljno velike čaršave. Ali imao sam dovoljno velike čaršav za braće krevet. Ali svi su rekli da je retardirana ideja, ti si rekao da je ideja. Da, prilično. Prvo, ovo je vrlo labava ovaj definicija popular demanda. Pa, popular demanda, ono, ali ajde. Jebote, ja sam... Drago mi je da vas vidim ponovo i vas, gledaoce, ne vidim, ali ajde. Ali vidim i vas. Ali osjećaš u duši. Malo ćemo pročaskamo danas. Vi ste ovaj, na novom poslu, vezanom za velike međunarodne financije, za geopolitičke globalne odluke i za... povremenu tehničku podršku online kladionicama, to kad se zamorite od seksa sa manekenkama na jahtama. Mogu vam reći... Dobro je, treba pratiti. Sve ono, nije... Je li istina da je bolje imati nego nemati? Bolje imati nego nemati. Pazi, ne kažem da sam bogat, ali počeo sam kupujem originalne igre. A daj me! Doduše, stare su 15 do 20 godina, ali nema vas. Ako je Legacy of Chain... Dobro, vidi, ne, to je, vidi se da ste vi konoser. Što persir? Jednostavno... Sve vred, i treba da mi... My name is Mrvica, but you can call me sir. Hoćemo na ti. Bolje na vi. Bolje na vi. S tim u vezi počeo bih on high note, jeli. U Beogradu, u tržnom centru galerije u Beogradu na vodi, primećen je lik sa Apple Vision Pro headsetom, kako to će Olović u produkciji da pusti, kao što ćemo vidjeti. Da li je njegova realnost zaista augmentovana? Njegova realnost je augmentovana, ali... Šta je video? Ne znam šta je video, ali šta su ono pričali malo pre? Gde su huligani? Premalo je sile. Gde su premalo je nasilja u ovom? Nema nasilja. Prva asocijacija. Prva nasilja, prva kad ga vidiš, hoda sa tim i gestikulira u vazduhu, premešta prozore. I niko danglu da mu udari. Niko da mu udari. Ne možda mu ukradeš ovo jer je retina locked, znači ne bi ti ništa vredilo. Nema veze, puka destrukcija. Ali makar da ga šutam... Da uzmeš i da baciš na zemlju i da zgaziš. Ljudi boja, ako pokušaju da ga šutnu, zakačit će ovu bateriju od 10 kila što je u džepu i... I povredit će se u bateriju. Ovo nije naravno nikakav endorsement nasilja. Niko nije rekao bijete ljude s ovim, ali niko baš nije rekao niko ne radi. Ali vidi, kod nas četvorice, uključujući i Olovića koji je inače ono... Strastveni poštovalac Apple-a. Poštovalac Apple-a i najnenasilniji čovjek u ovoj zgradi. To je tačno. Svi smo imali prvi instinkt, vidi budalo, šutu mi ga u dupe, mislim. Prvi instinkt kod svih. Dobro, to je normalno za mene, mislim, realno. To nikoga ne iznenađuje. Ali ti, vi ste ono, docilna dobra stvorenja, razumeš? Ono, praktično pande. A Olović ti je Sveti Toma Akvinski. Mislim, kad je njemu palo na pamet. Po kog nasilje? Kad je njemu... Po nekom paklunom kalendaru. Kad je njemu palo na pamet, šta biste vi uradili da vidite lika sa time koji se očigledno folira? Inače, nema nikakvu drugu poentu. Ja ću da prekinemo, ovo Mildred je insistirao da se ova emisija snima na Svetog Trifuna. Da, da nas pogleda od izgore, da. Ljubavi u vazduhu. Sveti Valentin se ono gura, pa što ću ja malo... Još par godina, a onda ja sam ti predvideo da prelaziš u islam. Da, nikad. Sve to nisam siguran. Ja ću rado priznam grešku, ali ako pređeš u islam, hoće da se zna da sam ja to predvideo. Islam, a? Tako je, bit ćeš ovaj... Ali u koju... U šit... Bit ćeš... Šija, da. Oni su veći fanatici. Kuzmanović ćeš da se prezivaš. Vračarski sultan. Kuzmanović. Ne sultan, to su... Zašto čovjek šeta sam u praznom ovom? Ne bi bio sultan, bio bi imam. Dobro, ćemo se vratimo na temu. Da ga neko ne bi tu. Molim da se vratimo na temu. Dotakli smo se militantno islama. Vidim da si se zagrejao za islam. Ja sam rekao šta sam rekao. Pa ćemo vidjeti kako reaguje. Dobro, prazni tržni centar. Znači, ovo je vjerojatno neki vikend ujutro, kad su tek otvorili, nema još mnogo ljudi. E sad... Što je još gore, on je rano ustao da bi došao da se folira, da ne kažemo... Ja ne znam ono, to nemam nikakvu drugu pojentu osim foliranja, ali to foliranje nije flex kakav on misli da je flex.
jas će ribe da, da se lože, ono kao, jao ti vlasniče, mislim. Nego ono, sažaljevaće ga, brate, šta ti glumiš, bre? Ko si, gde si krenuo? Na bespotrebnu tehnologiju. Sad bi se ložio na telefone, ali ne na lika koji ide mlatara, razumeš i nosi. Znači, ja ne znam, možda smo, ovej, možda će za 10 godina da prvi instinkt ljudima bude potpuno drugačiji, kao, jao, vidi ga kako je on, univerzalan. I kad kako to, otvara prozore. Kad otvara prozore, kad to nemoj to mladi. Ali ne mogu... Kako vidi 10 puta više reklama od svih ostalih ljudi koji su... Da, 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 nema dovoljno reklama okolo. Ali dobro Google-a. Ali dobro Google-a. Brate, ja ne znam, evo to ono... Čovjeku kad vidi ovakve stvari dođe baner, da... Čovjeku kad vidi ovo... Ovo je rubrika, ovo... drago mi je što sam mater. Da ode na staru planinu i da čuva ovce, jebote, da ima ono... Ne znam, papovku i 10.000 metaka. I da si miniran do... Reci mi da si star. Da. Znači, tako zamišljaš. Papovka, 10.000 metaka. Primetimo da je krenuo od 10.000 metaka. Dovoljno drnča da, da, da ti puška ne propade, mada u principu kada svaki čistiš i ne mora. Ako imaš ono... Loj od ovaca. Imaš loj od ovaca. E, visoke tehnologije molit ću. Da, dobro, izvinjamo se. Ove, sve što smo do sad rekli. Kad sve laserske i plazma puške iz budućnosti budu propale, o, neko će izvući neku papovku, dobro državu. Možeš ti laser da staviš na papovku. Da, razumeš, problem. Ali, ali... Zamisli ti laser na papovku. Da. Papovka će da radi uvek. Ono, ja ne znam, to je... Preciznije je, duža je cev nego kalašnjikov, klasičan kalaš, iste je amunicija, ali i ono, nisi motivično da trošiš... Uzmeš mater u mošinku, bre. Ne, ponekad ti je potrebno ovaj, poluautomatsko, spopadite meni. Staro pravilo s kasta, ovaj, otprilike smo dve reference daleko od vojske na oružanje rata. Obavezno služenje vojna. Kosova. Kosova. I vidi, ovaj interfejs je ovdje, kad smo već kod rata, malo prije sam govorio. A da. O, za komandovanje FPV dronovima, znači ono... To je ciljna grupa koju Apple želi da privuče. Pa da. Apple, Donbass model. Drone warfare. Dobro se pokazuju Apple Donbass. Vision Pro Donbass. Donbass Pro. Donbass Pro, da. iDrone. iDrone, da. Nego ajmo da vidimo dalje pre nego što ljudi pobegnu s ovog podcasta. Već su pobegli svi. Neko je ostao svakom čast. Iznenadni hit nastavlja da beleži velike rezultate. Koji je to iznenadni hit? Palworld. Palworld. Ja igrao sam Palworld. Znaš šta je Palworld? Delova mi slično onom Animal Party. Party Animal, pardon. Umiljati likovi, ovo pa, ono... Pa da, ima, mislim, ono, vuče sa svih strana. Party Animal nije malo onog Animal Crossinga, malo ovog, kako se zove... Ali ovo je Pokemoni, brate, ovo su Pokemoni. Naravno, Pokemoni, Farmville, sve živo su... A, ali imaš i survival element kao nekak bilo koja, kao Valheim. Aha. S ti imaš i svoje živuljkice koje, koje pobeđuješ i koristiš u borbi protiv drugih živuljaka. Uskoro i protiv drugih igrača treba da implementiraju... Inače, ovo je već od pre par dana, a Palworld beleži blagi pad, dok ljudi su se ovdje zasjetili. Otključili su sve što se može igre, i dok ne ubace PvP, jer Pokemon bez PvP-a, to jest, kamo, da, da, moja čerka bi rekla da je to ono, nema smisla. Ono. Pogreći. I moj bratanac koji je freak za, za Pokemon Go, znači on je... Pre, sam je prepešući 20 km po gradu, on i taj neka ekipa njega. Čekaj, to i dalje je aktualno. Da, to je mega aktualno u Novom Sadu. I zarađuje pravdine pare za Nintendo. Dobro, to je naravno. To je... Pa ne, i ova Palworld manija, znači ništa to nije neobično. Znači ono, one, kako sad, uzeli su udžbenik, ono, kako štampati novac, ono si Pokemoni, da, surovalizam... Šta je sad, deca, vole Pokemone? Šta Amerikanci vole? Vole oružje. Napravimo Pokemone s oružjem. Tačka, da, da, imaš sve si ovaj... I kao 20 milijuna ljudi, pa dobro, no, fino. Ali, pazite, to, to je toliko brzo došlo do, do te brojke, da je to sumarno, znači ono za 2 dana. Jer ono, ja, mislim, ja i Pokemoni, ali morao sam da iz kulturnih potreba da... What the fuck, kako je moguće da... Ja ne verujem da Nintendo na kraju neće podneti tužbu. A ne može, zato što su ovi isto autori iz Japana i oni su se vjerojatno super dobro konsultovali. Japanci nisu reckless. Niko nije uložio milione. Japan on Japan violence. I ovaj... Ovi će ih ono daviti. To je bilo samuraj protiv ninja, neka varijanta. I to čak, ovaj, može da ih tuži Nintendo, a može i odvojeni Pokemon Company koji je sub čerka Nintendo. Ali nijedan ni drugi za sada ne, ono, navodno nemaju pravnu osnovu. Samo da spreče da igra izađe ono...
Pa ne mogu, taj napali, duh je pušten iz boce. Su modere, napali su modere koji su napravili ono full Pokemon modove odmah. Uh-huh. I kao ono, ne, ovo ne sme. I to su odmah ono sasekli. Ali, ali što Nintendo nema sličnu igru? Brate, uradite, vidite da to nije treba. Pa sad će vidjeti, kad, mislim, bi fazo da napravim nešto ovako pa da ih tuže, ovi spao world. Šta vi glumite, bre? Ovo je naša mehanika. A, ne, Nintendo su naj... Ovi, ako oni, brate, šta rade... Nintendo su divni ljudi, nemoj tako. Prave vesele igre, ove... Ti su tebe tužili konzolu. Zato si kivar. Sutra, siđemo kad završimo ovo snimanje, ono slu služu. Pa, emisija u kojoj sam rekao da još nije ni montirana, ali nema me znači. Dva samuraja oštre. Da. Daju ti ovaj tanto da se da odradiš Harukin. I daju Kosovcu da me dokusuri. Dokusuri, da. Pa nemojte, dajte. Kolesan! Kulturno je tri puta odbiti, nemojte dajte. Mogu da ga šivujem, pa ga u jetru. Pa ću onda... Ali brate, već 20 minuta, pa dovoljno bi bili sigurni. Dakle, predviđamo svetlu budućnost za... Palworld, da. Vi ste pali, ne, ja sam zove. Ajmo dalje. Sljedeće, već ste Fortnite na Disney pogon. Disney... Nisam razumeo povod za ovu vest. Pa povod za ovu vest je da Disney neki dinosaurus koji već ono ne zna gde udara. Nakon što su Marvel izdominirali u svijetu. Ne, nakon što je izdominirali i pukli sa Marvelom. Znači Marvel ti ono obesio se kuslina. Oni su u velikom sunovratu trenutno, oni su valjda podbacili oko 2 milijarde dolara prošle godine uložena sredstva. Versus projektovana zarada. Ja, onako opisu. Dobre filmove pravi. Pozi, ne, bro, ljudi ali, su retardi, ne mogu to prepoznaju da ako je pre x godina jedan ili dva blockbustera, ako su bili dobri, sad misle da će sa četiri filma zapravljena za manje para napravi, zaraditi koji više. Koji su loši. Ali vidimo već dosta tih jevnih idiota sa plaštovima. Meni je bilo dosta... posle prvog Spider-Mana. I onda jedna od taktika koju velike korporacije rade je da predstave deoničarima, ne, mi osvajamo nova tržišta i sad je to šta je popularno, Fortnite je popularno. Ovo je bukvalno kao Hello fellow Kids. Ne, nego i u tekstu se navodi, odavno oni sarađuju sa likovima iz Disneya gde možda se rokaš u Fortnite. Jeste, ali sada je Disney ušao u Epic sa 1,2 milijarde dolara da bude deo vlasništva. Znači, nije preuzeo potpuno Epic, ali je... Pa dobro, 2 milijarde sigurno nije dovoljno na svim razmerima. Pota se pa koliko dolazi Fortnite. Ali su kao ušli u deal sa Epicom za saradnju i na Fortniteu i na možda razvoju nekog novih naslova. A to je Epic odgovara, svaki put kad se budu tužili sa Googleom ili sa Appleom, iza Epica će staviti i Disney. Znači, svaki ono grak njihovih za manji procenat će imati veću težinu jer je fucking Disney. Ono. Inače, gomila ovih kritičara filmskih na YouTube predviđaju, kao što je jeli, prolazi zlatno doba, mislim, odavno je prošlo super herojima, ovaj film, da je naredna žrtva, naredna koliko je igračka industrija. Pazi, jedan od najuspešnijih filmova prošle godine je Super Mario. Super Mario, da. I ono, znači, ako neko od onih pilićara što... Imamo ga ovdje, mislimo. Sonic je dogurao do kog drugog dela. Sonic sad treći prave sa ovim Knucklesom. Tako da, čim nešto prolazi, daj još toga. Da. Ali činjenica isto da se dešava ono spajanje, znači kao što je Disney kupio Fox, tako se izgleda da je na pomolu spajanje Warnera i Paramounta. Kao ono druge strane te priče i ono već je počelo da se dešava ono povlačenje stvari sa Paramount Plus servisa i seljenje na HBO Max koji je Warnerov. Pošto će to da ono pokušavaju da budu konkurencija Disneyu, ali ono... Vidit će oni svi kad se spoje Roskosmos i Kalašnikov koncern. Pa kad budeš imao Sojuz rakete u obliku Apoke ili Kalašnikova. Kad budemo gledali Radnik i Parazit. Robotnik i Parazit. I Simpsonovi kad im ukinu ovaj čin skreće i kao nemamo to, ali imamo sovjetski counterpart, Worker and Parasite.
Ili nju zajec nu, pa ga ži. Nju pa ga ži, da. Ima da se kupe kačketi, by the way. Ideš na reklamu na Facebooku, nju pa ga ži, pa nisu. Koliko si kupio? Ne mislim kao štikova. Štikova? Nego 50 evra na tromeđi. What? Zašto ti znaš koliko je na tromeđi? Pa ja sam novinar, moram sve da znam. Čak i ako znam neke stvari koje su zabranjene, ja sam novinar i to je ono... Takođe ga zove Miodrag Tromeđa Kuzmanović. Tromeđa. Tromeđa ti je metafizički pojam za ono anything goes. Da, to je i stanje duha tromeđa. Tromeđa, da. Nije samo geografski pojam. Znači, neće ni levo ni desno, nego centralnim putem pravoslavlja. Ajmo motamo dalje da imamo šta ima, prema što... E, sad je... Prema što šta? Prema što nastavim dalje. Greška u memoriji je poslala satelit Voyager 1 u etar, bez povratnih informacija. Yes. I Voyager je... Izvinja se. Nastavite se. Znači, da li ćemo jednog dana imati scenariju Star Trek The Motion Picture kad se Vanger bude vratio? Pa, izgleda da ne, pošto nakon ono koliko 4-6 godina funkcionisanja u uslovima vakuma i ove neregulisane svemirske radijacije, neki RAM moduli su počeli da popuštaju ono da... Ali da li moduli popuštaju ili prosto riknjavaju baterije? Oni kažu da imaju problem sa naponom u tom memorijskom modu, to je ono što je prekorišćeno, znači nema veze sa današnjim dimovima, ne daj Bože, nešto moderno, nego su baš ono stari ti memorijski moduli koji su ne znam od koliko kilobajta, to je smejurija u odnosu na današnje stvari, ali ono, to su uvek ono, oklopljeni čipovi da ono, što manje radijacije prođe do toga da je... To je lansirano 77. Znači to je razvijeno 72. 3. 4. Da, oko ne. Kako je to memorija? Mislim, to je ono... Spojene žice. Da, ne znam. Ne znam koliko su očekivali da će da traje. Pa ne, nisu očekivali uopšte. Ja mislim da je Voyager bio do Jupiter ili Saturna, ona primarna funkcija, znači oko 10 ili 12 godina im je bila primarna misija. Čekaj, Voyager ili Mariner, ko je najdalje stigao trenutno? Njih dvojica, Voyager 1 i 2 su... Gde su? Prvi su krenuli. To je prošlo heliosferu, to je znači i ono, faktički izašlo iz unutrašnjeg sunčevog sistema, ali kao imaš i onda spoljašnji sunčev sistem, koji nije istražen da mogu da postoje ono i planete i ono krkotine koje... Čekajte, svetlosni dan daleko od Zemlje, koliko je? Ne, to je... Mislim da se meri i dalje satima, ali je da li 12 astronomskih jedinica ili nešto, ili sam nešto je pomešao. Proverit ćemo pa ćemo napisati. Da. Ali da, ono, strašno je velika udaljenost, znači napustio je ovu, ono, Plutonovu orbitu, pa još ne znam koliko svemirskih jedinica izvan toga. I planiraju da poprave, ne znaju kako. Pa fazon je pokušaj resetovanja, znači šalju mu one osnovne komande koje su bile u test fazi, da uradi ponovo ispravno to, pa onda će da vide da... Za koliko godina će mogu da dobiju povratnu informaciju da se restartovali u njih? To traje par dana, ali ono... Jer on i dalje ima toliko podataka, koji ide jako polako, on dalje streamuje podatke koje snima u odlasku iz... Ali ništa se mora da snima, mislim, možda snima background radiation intensity i to je to. Da, to radio snimke. Kada ima ništa u to. I to je neki parametar. Vanzemaljsku pornografiju. Pa da. Nule jedinice. Robot iz Futurame, kao uvidi šema. Da, kao... Ajmo, motamo dalje, ostavit ćemo Voyager. Nekim je sa srećom. Nekim je sa srećom, hvala. Da, opravo je to čudo. Bio je Steam Next Fest i probali smo gomilo demoa, uključujući i Homeworld 3. Što je zapravo meni kažete? Ko je probao? Ja. Ja sam probao, ali se nije dopalo. Zašto? Pa nemam pojma, nekako mi je. Taj... Previše se očekivao. Previše sam očekivao. Šta si očekivao? Očekivao sam, ne znam što sam očekivao. Aha, dobro. Očekivao sam nešto što bi me puklo kao keć što me je pukao. Aha. Nemoguće. Ali to je moguće, da. E, a samo sekund. Je li to nemoguće za... Ja mislim, je to nemoguće za bilo koju igru? Pa i nije nemoguće. Ti si odveć star. Čekaj, ne, pa meni se... Ovo je jedno pitanje. Izvoli. Koliko te igara do sada
puklo kao Homeworld 1? Pa FTL, na primjer, pa ono... Gomila, pa ono, bilo baš dobrih stvari, pa... Mislim sad, intenzitet Homeworld 1. Darkest Dungeon je genijalna stvar. Pa Alpha Centauri, na primjer, pa... A da je toliko radikalno ono, bilo ispred svog vremena. Radikalno je svoj vremena. E, kažem, nema mnogo. Pa dobro, Baldur's Gate 3, na primjer, me je sad pukao ono, znači, za neverovati. Pa i Elden Ring, Dark Souls, pa čak i ovaj remake ovaj, Resident Evil 4, to je odlična stvar. Mislim, nije... Ovo jedan je baš bio revolucionar. Je, revolucionar, ali to je baš bilo, ono, what the fuck. To je bilo vreme. Homeworld, ono, jedan i dvojka i onaj Kataklizam su bili pre svega single player igre. Gde ti, znači, ono, sedneš i gubiš dane i sate i trojka... I trojka, i farmujući, i spremujući taktike, i provedeš pola sata u pauzi, nameštajući formaciju da uradiš ono, napadaš superionu snagu i hoćeš da napraviš ovaj pičvajz ili ćeš da pogineš. Snimio si poziciju, idemo i sad, ono, sređuj ovo. Sve to je, ovde je streamlinova interfejs, ono, brže možeš preko shortcuta da sve podešavaš. Oni žele multiplayer Homeworld, da sve bude u realnom vremenu, to je jako teško. I ovo ima sve što je imao Cats, ali glavna fora je da ti imaš onu atmosferu koju je jedinica imala, znači da ti kroz one, bukvalno su bile kombinacija statičkih slika sa švenkovanjem ove kamere i naracije, i ti ono si i već imao atmosferu, i onda kad kreće ono prvo lansiranje, kreće Agnus Dei, Barbarov... Zvuk je bio strava, pa špagete one... Svemirski špageti svuda. Pazi, ritual strategije u tom periodu to je Barbarova dađa sa ovim koralom Agnus Dei opevaju, znači sve to je... Najsavršenija ritual strategija tog perioda je bila Total Annihilation, koja je bila on kao jao 3D jedinice, jao deformabilni teren. I odjednom treća dimenzija, fum, what the fuck, kako sad? I baš zbog te treće dimenzije teško je upravljati s tim, i ovde su ono, faktički pokušavaju da naprave... Jesu oni malo stvorili problem koji nije postao ranije? Kao da manevrišeš oko asteroida, kroz asteroide, što je ono, više gimiki nego što... Ali moraš da imaš nešto, sad goli seber. A znaš kojim putem je to trebalo da... Znači, vidi se da niko njih nije čito Davida Brina. I kako su svemirske bitke u, na primjer, u Star Tide Risingu? Imaš ono, zona lokalizovane... antimaterije i antivremena, i ono kao, kako se bore Tanduji, na primer, probability engine, znači ono, bukvalno, imaš prazan svemir, ali to prazno nije prazno, nego važe... Ima anomalija. Anomalija u kome važe drugačije pravila. Mogli su tako da idu na taj fazon, da razumeš da potpuno, a ne sad da ono imaš neki veliki asteroid, pa idemo oko asteroida. To nije revolucionarno. Da su išli David Brinway, to bi bilo revolucionarno. Mislim da oni nisu ni hteli opraviti bilo šta revolucionarno. Zato ljudi se boje i ono... Samo su u zonu, udaramo malo na nostalgiju. Ne znam da li napravi, napravi će dobru igru. Znaš, ne znam da li smo pomenuli, zbog reakcije ljudi na demo je odloženo lansiranje igre za 2 meseca. To je dobar, znači. Ali ne mogu ništa fundamentalno da urade za 2 meseca. Ali to je bukvalno samo multiplayer balans. Znači, ono što su dobili feedback na osnovu multiplayera, jer mislim da je priča manje više... To je Embracer grupa, to su ono... To je... Jo, sa ovaj... Nije nesrećni. Nagljiv rečić. Nesrećni izbor reči. Bip, ne. Oni su krenuli sa nekim otpuštanjima, znači ono se seča Knezova. To je sad čudovo. Znači, bojim se i za njega, i za... Ako... Znači, sad je dobro ušao Homeworld da sušao daleko odmako da bi sad, da bi mu ocekli glavu. A da se ovo desilo, da su imali neki pre-alfa demo i da su ljudi rekli kako je ovo sranje, ovi bi ih ono, ubili bi ih, odveli bi ih iza šupa i pucali bi mu potiljak i zaboravili. Ali su rekli baš, evo ovo je sranje. Ne, nije sranje, nego jednostavno je bilo toliko primjedbi, saveta, ono, aj sredite ovo, i onda kao, okej, odlažemo, znači, to jeste lista žalbe bilo jeste dobar znak, bolje da kad izađe da bude super, nego da kad izađe da bude okej je, ali znaš, isto to ovi kako se zovu Frost Giantovci su pustili isto demo za Stormgate. Znači, to su likovi koji su radili Warcraft 3 i Starcraft u blizu, opet napravili svoj studio i ono, to je bukvalno ko mod za Starcraft izgleda.
ono, SF je, frakcije... Grafika mi je malo... Grafika jeste, ono, Blizzard je više ono taj šematizovani, da ne bi naprezo engine, napraviš ono low poly, pa se malo pobuniš se teksturama, ovaj, i ono izgleda tako kao kartuni. Ali ono, ja kad vidim Mekove, kad vidim ove svemirske marince, to idemo, brate, zezanci, I press like. Kao urojice kad vidim sise. Stvarko, ti nisi još stigao zbog posla, ali Tribes 3, on izgleda mnogo dinamičnije od mnogih aktualnih stvari, što bi moglo da bude ono sleeper hitić kada izađe pun u nekom trenutku. Što mene zanima, Sony je ekskluziva koja dolazi sad u proćem, Rise of the Ronin. Mm-hmm. Po neki ono, ovo će biti nešto super bizarno. Ovo znači, su likovi koji su Nioh pravili. Da. Dobro, onda je bizarno je zagarantovan. Ali ono kao liberalni samuraj, nešto kao hoće da, kao kakav feudalizam gluposti, evo, Meiji restauracija. Tako neki ono, naprednjački samuraj, ne naprednjački, to nije naprednjački ni sigurno. Progresivni samuraj. Libera. Da sad ovo, su oni normalni. Znači, a imao si ovaj Ghost of Tsushima, gde si imao isto do te mere, isto tu poruku, ali mnogo suptilnije. Ima se samuraja glavnog junaka koji odbacuje tradiciju i krene da se bori kao shinobi, kao mešavina samuraja i ninja. I da kolje zasede. I to je point of friction sa njegovim poočivom koga će nekako morati da ubije. A ovi očigledno odlaze korak dalje. Znači ono neki... To me baš zanima da su Japanci konačno pukli, kao i svi ostali, ili će ono da bude to neki... Pazi, u Japanu je i taj šintoizam i konfucijanizam i dalje ima tako jak ono, grip na njihov splet vrednosti, da ako odstupaju od toga, bit će vjerovatno zbog neke ono, priče i neke dobre zezancije, neće ići ono kao... ono, američki timovi koji su ono, message. Sve što rade do jaja. Jeste, sećate one čuvene slike onih cosplayera japanskih koji su glumili Vojsku Republike Srpske. Razumeš ono, odeljeni, u originalnoj uniforme. Ja nisam mogao da reći kad sam video. Znači slika iz Japana, cosplayeri igraju, znači nisu ono... Nisu cosplayeri, nego su Airsoft reenactori, dobro. Reenactori, da. Ali ujedno su i cosplayeri... Sad se seća. I bilo je ono... Bukvalno šajkače sve šajkače s jedne strane a boga mi zbor Narodne garde s druge, tako da ali to je do jaja, to je ta priča, ja bih platio da vidim taj meč, čoveče. Ja ne znam, ono, znaš li to? Ne znamo da li je Roki Ulović pičio u pozadini dok su se rokali. Ja sam siguran da je Roki Ulović jeste pičio, jer oni ništa ne ostavljaju, ne prepuštaju slučaj. Da, zato kažem, ako će budu profesionalni, mora da roka ovaj. Roki Ulović, mogu bi Ulović da u postprodukciji ubaci Roki Ulović? Molim te, nemoći. Moći se baju malo kninđu, ti njega moći. Ne moraš mi to. Pa da, jeba. Bolje Toto da ubaciš, eto, rekao sam ti da... Bolje Toto da ubaciš. Da neće onda psihomodo pohoda ubaciti po tvoj. Hrvatska mora pobjediti, a? Ne. Bote, kakvi ste vi Srbi, e. Dobro, idemo da... Ja sam rekao, već muftija iz njega. Odo. Imam. Ako ćemo da idemo... Kuha Zmanović. Ja se slažem s to. Ajmo. Svaki dan je Karbala. U redu Madonna. Jedna vest vezana za Ubisoft. Ubisoft kaže da će od sada nadalje praviti samo dobre igre. Kako ste izrazili? To je rekao njegov CEO. A svi znamo, slavna replika Nikole Simića, Davitelj me ne bi lagao. Davitelj me ne bi lagao. Mladi kao što mogu. Davitelj me ne bi lagao. Znači, postavlja se pitanje, kako smo na govno jeli svoje godine, znate, šta je ovo? Znači, a sad to kao uspeh Assassin's Creed Miraža i u izvesnoj meri ovoga novog Prince of Persije. Ali opet, sad, koliko će ova obećanja ostati smisleno, jer sad izlazi... Sad izlazi Skull & Bones, bukvalno igra za koju se pričalo pre koliko 18 mjeseci će biti free to play,
više nije free to play, nego sad su ju proglasili 4A igrom, jer je igra koja pomera ono, granicu najnižeg oblika, pošto uvijek imaju ono... I košta 70 evra. 70 evra, znači basic verzija igre je 70 evra, a presimo 60 je basic, pa onda 75 bude neka malo bolja, pa 90... A makar se ne poče pretplata. To je najskuplja reklama za Sea of Thieves ikada. Bukvalno. Nema ovaj mikro, ovaj pretplate, ali ima mikrotransakcija mnogo, gameplay grindy i spor. Ono, ima momente kada je zaista lep osjećaj i plovidba i bitka i sve živo, ali ako ti na to dodaš sat vremena ono fizikalisanja ono lova materijale i svega toga. A dobro, ovo je drugi tip igra, ovo je baš MMO. Ovo je MMO... I platio si ga 70 evra. Platio si ga 70 evra. Ima neku pričicu, ali nije to to. Mislim... Ali pazi, tu su ti ono safe zapadne igre. Ti igraš ulogu gusara, ali ne možeš da nekog drugog igrača si... uništiš, upropastiš i ubiš zauvek. Zašto? I da motneš sve. Ne možeš, zato što bi to bilo ono na ljudi. Pazi, možeš da modeš na gajbu. To je, ali, to možeš u EVE Online, možeš nekog da ziguješ da ga upropastiš skroz, ovdje ne možeš. U EVE Online, to nije Valenta MMO. Pa, kakav je to gusarski MMO? Fazan je što kad uložiš toliko vremena u nešto, razumem, ne želim razne igre svojim igračima pružuju mehanizme zaštite, čak i u tom EVE Online-u ti imaš, ono, ako si uložio pare unapred i napravio klona svog lika, lik će se rezurektuje, naravno izgubio si brod koji je uništen, ali lik se rezurektuje sa full sposobnostima koje imao pre. Ako nisi imao klona, gubiš stace, gubiš ono, mogućnosti, znači... Taj EVE Online je... I hardcore, EVE, baš je hardcore. Zlo, odbilo zlo. Ovo je ono, toliko odlagano, a deluje i dalje nedovršeno. Hoće li nestati pod talasima? Ja se bojim da hoće, zbog toga što je konkurencija previše velika, ali bukvalno, ako se pojavi... Imaš jedan igra... Microsoft, kako se zove više? Sea of Thieves. Sea of Thieves, da. Sea of Thieves je... Mislim, infantilna je grafika, ali zabavna igra. Kooperativna, da. Vesela, ono, i u tom haosu koji nastaje kad radiš, ono, bude ti veoma zabavno. A ovo je suprotno od zabavnog, znači kad ja ideš, pa onda kopaj drvo, pa seci bagrem, pa onda mogu da idem na... Ne lomite mi. Pa onda idem na kedrovinu, to je upgrade, pa idem na... Nismo očekali, napao si Zokija Balaševića. Sad ćeš Kuzma da ga napadne bajagom i onda će biti mrtvo. I hoće da montira ovu epizodu. Da. Poveo bi momčila. Ovi običavaju dobre Ubisoftove igre za budućnost. Ja im naravno ne verujem, ni im ne verujete. Možda im neko poveruje, dajte vidimo. Stvari kao što je Prince of Persia su anomalije, to se neće tako lako ponoviti. Dela govore više od reči, mi odražamo. Dela govore više od reči, da. Tako da ono, nek izdaju pet dobrih igara za redom, pa hajde pričamo o tome. Znaš, kad ćemo saznati koliko ima istine ome? U sledećem Assassin's Creed-u. Da. U Japanu. Da, to ćemo vidjeti. Ali pazi, tu ako naprave opet, ono, morate da, ne znam, očigledno, kad smo već kod to Assassin's Creed-a. Znači, vidjeli su da je ljudima pun kofer ovih varijanti... Nisam rekao... Kako... Da, nisam. Da. Kako, da ljudima dosta... Jesi čuo da nije rekao? Nije rekao. Ovih ogromnih, super prostranih, super giga dosadnih, koji se nikada... Koji se ko extended verzija Game of Thrones, koji se ne Game of Thrones, nego Lothar, koji se nikada ne završava. Da li misliš da su ono, imali... Ja sam ovo spičio za 17 sati ovog Mirage-a. Break glass in case of ono, total meltdown, da su imali spremno scenario i sve i planove za japanski Assassin's Creed. Da. Zašto? Da, ono, kako to da su prošli pola sveta pre Japana? Japan, da. Kao Japan je ono, većeš, idemo u Japan. Moraju da ubace malo više, bez straha. Znači, ako već praviš igru koja se dešava u Bagdadu, brate, u Jeku, ono, intermuslimanske, znači, ubaci islam Mark kao... Ubaci malo više, da, više islama u igru. Salahadin. Idemo dalje. Vesto Sony je dosadno, to ćemo preskočiti. Asus Prime Video drops Dolby Vision and Atmos unless you pay extra. Znači, ovo je... To su slučajno otkrili, nije bilo... Streamerske svinjarije.
Koliko košta Netflix u čega hoćeš 4K? 25 evra mjesečno, tako nešto? 22 evra. Mislim da je to negdje, da. Mislim da. I sad ovaj... Posljedno HDR. Ovi su kao malo jeftiniji, ali ako hoćeš da imaš HDR, kao platiš još 3 evra. Znači, da li hoćete, molim vas, motivišite me još malo da vas piratujem. Pazi, disclaimer, ja bi njih, bilo koji streaming servis, ja bi njih krao u svakom slučaju. Dobro. Da izmisle lek za rak, da postanu, ne znam, veliki oponenti priznavanja Kosova i onda bi krao njih. A pogotovo sad kad rade ovakve stvari. Kad su priznali. Znači ono... Naplaćuju HDR, ja su priznali Kosova. Malo toga vredi gledati, ali ću svakako da kradim u njih. Baš eto ono... Šta ima Amazon Prime? Boys? Ima Boys. A to je postalo ovog, brate. A nije postalo. Pa gledao sam ovu. Vi. Drže se. Ja. Gledao sam ovu, kako se zove? Gen V. O Godolkinu univerzitetu. A ne bre, to ne gledam, ajte moj. A to je spin-off? Ne, znam da je spin-off, ali nemojte me. Ako nema veze sa stripom, doduše ni serija. Pa nema. I je prilično drugačija. Ali... Jedina svetla tačka u toj seriji Homelander. Znači... Pa i Butcher je dobro. Pa nije, ne sjedio mi se engleski na akcenata. Pa Butcher je engleski. Pa da, ali što mora da ima taj kokni, ono glupavi... Dobro, ajte. Ubite ga. Od sada ga zovemo Septic. Znači, vidi ga. Kako se cepidlaka? Cepidlaka, da. Uglavnom, ne znam, niko od vas naravno ne plaća ništa, svi ste pirati sa Kariba. Jedrimo ja. Ali da plaćate, vjerojatno bi bili gnevni na obraz. Ček da zamislim da platim nešto. Zašto ne platim? Zašto skida stvari s interneta? Pa ne bi dao lodo okola. Još... Pa bi dao lodo okola. To je još jedan dokaz da optički mediji moraju da prežive. Optički mediji moraju da prežive i ja sam slažem s tim, ali ja već 10 godina nemam optički drive kod sebe, niti sam snimio CD, a nekad sam bio pirat, brate. Svaka sljedeća vest o tim streaming servisima pokazati da optički mediji moraju... Optički mediji odlaze putem duvana za žvakanje. Kancer kultura... Samo... U rubrici drago mi je što sam ator, slažem se s Olujem. Ja slažem s Olujem, ali znači grešim jer ne činim ništa po tom pitanju. Moja žena još nešto arhivira na Blu-ray fotografije, ali ja ne, brate, ja sam ti lako mislen. Ja i Čilans branimo vas. Mi backupujemo. Šta ako nas YouTube makne zbog tvojih izjava? Mislim, ne znam, pa ne, zbog tvojih, ali pretpostavljam će biti otićemo zbog... svega zbog tvojih. Šta onda otićemo na Rumble. Na Vimeo. Na Vimeo. Ne se plaći. Jel da? Otićemo onda ništa na Vimeo. Nećemo. Otićemo na streaming servis Radio Televizije Srbije. RTS pa, je mogu, vete. Kao što ovo ne radi. Pošto imam 112 evoluciju. Ići pavit ćemo Twitch streamove gdje Luja drži ekran na kom ide u player za naše video. Imaćemo neku retardiranu jeftinu improvizaciju. Neko grunf rešenje. Kao da kad imaš ono snimak neke onako... Da, većeš jeftinio. Siromašna porodica u Vijetnamu i Čale pravi neki kao... Flipper od kartona za detak, koji će mi serije, brate. Nismo da rekao toga ni sada. Tako da, reži ti ove epizode što snimamo. Reži. Da bi bilo mogli da se jebuzi, znači rekao keks. On ti kažem, i ode sav trud. Sav trud jebuzi. Svi oni UAV-i, svi oni trud. Da, neko će se ovo ponovno da gleda. Neko će se ovo... Otko znaš, ugasi internet sutra. Dosadno. Ej, a onda postanemo pozorišna trupa koja je... Ne ideš tamo! Idemo i rekreiramo ili, na ono... Ili na CD-ima prodajemo u epizoda ovo prelistavanje, znači s februara. E, uz časopis da ide na CD. Ali nema struje kako što se... Nema interneta, nema struje, moramo... A onda igrokaz. Kao trupa, da. Ili ono, oni sa lutkicama, znaš. A Olović u pozadini, pošto ne može da snima, iskoristimo njegove talente da pušta onako... Znači ono stage zvukove, da. Mrda lim za grbenje i to. Dobro. Čuli ste planove za budućnost? Ako dođe do apokalipse, skaću. Užas. Se, da. Skast ne prestaje, da. Igramo skast, a od publike uzimamo ovo mast. Misliš svetkast kompjutera? Svetkast. Ajmo dalje. Ajmo dalje. E, ovo je prilično dugačka vest.
41 shows, we can't wait for 2024. Pa mislim, nećemo sve, ali... Nećemo sve, ali ajde da počnemo od onoga što je počelo i što me razočaralo. Ovaj Masters of Air. Gledao sam dve epizode i uopšte nema želje da gledam. Posle bombardera. Ja sam došao do četvrte i rado da ću odgledati sve. Mislim, meni je već druga mnogo bolja od prve. Prva je gomila ekspozicije. I ono... Čekaj, izvijem, je li to miniserija ili to je miniserija od 9 epizoda, kao Pacific i Band of Brothers, ista ekipa. Mislim, polazna osnova i Band of Brothers i Pacifica je bila knjiga zasnovana na autentičnim događajima koji su se desili. I ovo jeste vrlo dosadno, jer u poređenju sa Band of Brothers gde se dešavaju ozbiljne stvari u ozbiljnim situacijama, ovo je specifičnost tog bombarderskog ratovanja, ono, dani čekanja, tenzije i onda ideš i izgubiš pola bombarderske grupe i ono, to je mislim kraj treće epizode da gledaš i nije ti fizički dobro kako nonšalantno gube ljude i avione i ono, znači nije bilo dobro vreme, posle trebalo je tri eskadrile idu zajedno, šalju prvu samu, ovi ih savataju na obranu i padaju jedan za drugim i ono... Pazi, bukvalno bi navio za Nemačke, ono, pilote Fokke UFO. I pokrenuo neko priznanje za gledanje. Pa, mislim, samo treba da znaš da je bio drugi svjetski rat i da su ovi bombardovali sve. Sve ti kažu, mislim, mnogo ima expo dumpa ono, preko ovog voice-overa, znači, da ti objasne upravo šta se dešava, nije uopšte teško pratiti. Nego stvar je u tome što je jako specifičan ono moment, nije kao borba na zemlji, što si imao i u Pacifiku i kod Band of Brothers, gde ti imaš, znači ono kad oni trče kroz tu na onaj, kako ide Winters kod Bastogne, kad uzimaju onaj položaj u prvoj epizodi, što je fantastičan moment da si non stop na ivici sedišta, ovde je prva epizoda, bukvalno ono pripremate za situaciju u kojoj će se naći kasnije. Ja volim takve stvari, ali nemam želju da gledam treću epizodu, nemam želju. Znači nije ti kupilo. Nije ti kupilo. Kako se ovaj glavni glumac ovaj plovušan? Austin Butler što će da glumi Fader Auto u Dini 2. Ja sam gledao kao Elvisa Presleya, to mi je dobro. Jeste, i dobro je Schlagwort, u junu treba da izađe film sa njim i Tom Hardy-em Bike Riders. Jeste, o osnivanju Vandalsa, tamo 60-ih u Americi. Motociklistička banda. I neka riba koja je bila ubačena valjda kao od strane FBI-a. Po memoarima rađeno, tako da meni deluje to zanimljivo. Jeste. A šta smo prošli gledamo? True Detective, Night Country. Da, štala. Ja čekam da se završi. Štala, brate, prva epizoda. Ja ne znam, znači, kao klinac, Jodie Foster je glavnu ulogu. Znači, sad definitivno tvrdim da Jodie Foster nije sposobna ni za što drugo, osim da guta knedle i da se iznenađuje pred kamerama. Ona ne zna napraviti treću reakciju. Znači, to je uvijek ono... Ja ne pamtim nijedno njeno ulogo da je bila nešto... Brate, samo se iznenađuje, jebote. Pa pazi, nakon Silence of Lambs, manje više ništa veliko i ono, značajno nije... Mislim, okej, imaš Fincherovu onu Panic Room, koji je okej, ali što kaže Kuzma, prilično je jednom dine za njen lik, isto ono... Ko Miloš Biković, brate. Ne, ima jedan gori od Miloša Bikovića, onaj što je igrao onog... kako se zove onaj, isto tako neki veliki, imao... Uvijek je nešto ozbiljan. Igrao je, mislim, u Zaboravljenima svoje vremena, to je mu bila prva uloga i tu je kao nešto... Igrao nekog javnog klinca. Ali posle koji su joj zaboravljeni. Posle izrastao, ali uvijek u svakoj ulozi ima tako neku facu. I ono, ne znam, ono brooding i... Moraš više ova informacija da nam da. Njega je bilo... Setit ćemo se kasnije. Uglavnom, ne znam. Elem, gledao sam Fargo, petu sezonu, meni se sviđa. Nice. Malo je povrata korenima, četvrta sezona je bila previše umetničarenja. Ovo je onako povratak na... To ne, ima bizarnosti. Ima bizarnosti, ajde da kažeš, specifičan čuda negativac, policajci koji ginu, meni se sviđa.
i John Hamm razbija. Dugoročno gledano... John Hamm je dobar. John Hamm razbija glumi... Fargo ima veliki glumi nekog šerifa, odličan. Fargo ima veliki problem što su u prvoj sezoni sa Billy Bobom napravili najboljeg negativica i nijedna sljedeća sezona ne može se meri sa njim. Ali ono, imaju dobre momente. Billy Bob Thornton. Toronto. Odličan je, to je baš. Hoćeš dalje, Kole, šta stigle? Gledali smo svi Richera drugu sezonu, ja, to je... Malo su ono... Malo je slabije nego prva. Prva je bila, ono, u prvoj si se sve vreme oduševljavao, ej, ono, 2023. i neko je snimio ovu seriju, super! Kao, samo tako napravo. Ilanti Vogue. Prati knjige do, ono, a knjige su, znači, bivši američki vojni murkan... Koji šamara i kara. Off the grid, da, apsolutno. Da. Apsolutno. To može. Znači, lomljenje ruku, ubijanje, sve što želiš. Je li ima seksa pred kamerama? Malo. Malo? Znači nije... Zgodan je frajer, svidjet ćete se. Kad pomenu, on i Henry Cavill glume u novom filmu ovog... Ja sam pitao nešto, ali preskočit ću. Samo znate koje pitanje. Glumio se ovaj... U filmu ovom Guy Ritchie u nekim komandosima je snimio nešto... Section for Ungentlemanly War... To sam vidio nešto, da. Izašao je trailer za to kao... Je ono Guy Ritchie, on je dobar. Guy Ritchie u grupi komandosa britanskih u Drugom svjetskom ratu koji ulaze u Francusku da prave pič. Kad će neko da snimi film o srpskim komitama na tromeđi Makedonije, a? Ti moraš te... Ti se zoveš tromeđa. Ljubo tromeđa. Nego Shogun dolazi na... Ovo je dobar mesec za Japan. Zašto Shogun? Zašto? Jer remake kad je... Ona originalna serija sa Richardom Chamberlainom savršena. Ima da se vidi, da se skine remasterizovan jer je... Da li si gledao novu seriju skoro? Da li si gledao originalnu seriju skoro? Jesam, imam je remasterizovanu i gledao sam... Da li si čitao knjigu ikada? Knjigu nisam, ali serija mi je perfekta. Serija je napravljena tako što je uzet i Katana i Wakizashi i isečena ona knjiga. I sad se kao nadaju da će biti verniji knjizi. FX oni su ozbiljni ljudi, tako je. Znači nisu ono umetničarinji i pokres, tako je, nego su dobra ekipa, dobri su japanski glumci koji su... Ko glumi Blackthorna? Blackthorna glumi neki da prostiš engleski buljaš. A dobro ga glumi. Deluje. Pa dobro, i Buljaš je bio i Chamberlain. Ako ćemo iskreno. Ali to dobro je krio to, čoveč. Niko nije znao da je Buljaš dok nije valjda umro. Dobro. Okej. Je umro je? Ne znam. Možda čak nije. Možda čak nije. Jokleve tak čoveka je. Ovo je misli će biti puno ovdje. Bi. Ti samo pretiš da će biti tipova. Ne, ja ti vedo posle prvog prolaza, ono, samo ostavim. Nakon prvi 5 minuta, a ubrate ovo. Imaš te SFV podcaste koliko hoćeš na srpskom podcastu. Ajde, ne moramo da malo... Hoćemo da nastavimo, prvo da ovo ne traje 7. Ajde, da. Kad smo već kod Japana, Tokyo Vice počeo 8. februara. Jeste, počeo sam, ali nekako mi je fali Zing koji ima prva sezona. Ja moram ponovo da ogledam, pošto sam ne zaboravio. Fali Zing. Fali Zing. Ja preporučujem gledanje 8. epizode prve sezone, pa onda prelazak na ovo. Aha. Je nekako antiklimatično počinje. Jeste, ovo počinje kao ponovo novi zalet, ne nastavlja se onako. I ono... Možda im treba malo više vremena, vidjet ćemo šta će. Prelize sjajna, brate, novina, ne znam da li imate pojmo o čemu se radi. Pominjali smo u jednom... Mladi Amerikanac, opsednut Japanom, toliko je dobro savladao jezik i sve, i radi kao novinar za japanski dnevni list. Što inače ono nikom nikada ni prema... Inače bazirano na istinitoj priči. Tokom 90. godina, da. Istinitoj slash... veoma pretjerane priče. Znači, taj lik je stvarno postao bio u Japanu, bio u Tokiju Shimbunu. Asahi Shimbun, valjda.
ovaj, bio je novinar i sve to, ali je ono priča da, da je ono susretanje sa ljudima iz Yakuza organizacije mrđovanje više inspektora u specifične likove. Dobro, i ono seksa dobro vrijeva, to je malo dosolio, ali to bi ti radio da, da pišeš ovaj... Da, doživite iz Japana, da, šta se desilo u Japanu, ko može sada dokaže? Pogotovo 90. Pa da, 90-ih, nije bilo kamera, nije bilo ništa, nema pisanog traga. Također stvar koja treba da, da krene 22. februara, koja ono, je veliki upitnik i strepnja u vezi da li će da bude ovaj propa sistema, to je Avatar The Last Airbender igrani na Netflixu, koji izgleda predivno, znači bukvalno ono kadrovi iz igrane serije su kadrovi iz animirane ono, preneti, ali ovaj, što je bliže release date i što više inserata se pojavljuje i što više ljudi koji su ovaj, bili ono deo produkcije ovaj, priča o ovaj, dramatizaciji, vidi se da ono, oni su pre počeli razvoj te serije pre jedno 3-4 godine i onda su prvo pozvali autore ovog Di Martina i Knjecka što su napravili animiranu seriju da budu deo tima i onda su oni samo ono odstranjeni zbog kreativnih razlika. Ovo, tako, da, tako da postoji šansa da će priča biti veoma sažeta i ovaj, masakrana, a ono, ko ima malu decu, originalni, animirani Avatar The Last Airbender. I ako ste odrasli, možete pogledati, bez problema. I za mlade i za stare, predivna serija. Ono, počinje sporo, ali svaka sljedeća epizoda je sve bolje i bolje. Pa dobro. Poslednje je fantastično. Ja sam po stare dane pošao gledam sa detetom One Piece smo gledali ovu live seriju. Znači, i to je toliko blesavo i retardirano da mi je bilo smešno, a njoj je bilo do jaja. Da. One Piece je retka serija gde je autor serije uspeo da, to jest ono, američki fan, mega fan serije, je ovaj, ostvario kontakt sa Odom koji piše ovaj, strip u Japanu i ono, došli su do Netflixa tako što ovaj originalni autor ima pravo da izbacuje ovaj cast membere koji mu se ne sviđaju, da odobrava priču i odlično. Onda dobiješ... Hoćete, nećete? Čerka me zvala Klahador. Nego dolazi Fallout 12. aprila, ja se ne usuđujem u gledanju to. Fallout serija koja opet ono, vizualno ok, ali je veliki problem što su na čelu toga Jonathan Nolan i Lisa Joy, ljudi koji su odgovorni za Westworld seriju, koja je poznata po tome što je počela vrlo dobro i onda se naglo raspala. Pa prva sezona samo valja, ostalo sve... Krenulo mi izbrdo odatle. Braća Nolan generalno vole da iznenađuju publiku, mislim, ono, i hoće da budu pametniji od publike i kao, jao, vidi što me iznenadio. Brate, ne možeš biti pametniji od milijona ljudi na internetu, samo napravi dobru priču i sve će biti u redu. Ali ne, ono, oni su ove, vidjeli da ih na internetu da je neko provalio šta će biti veliki twist i onda krenu zbrda zdola da menjaju priču u realnom vremenu, ove, kao da... Znaš šta bi mogu da bude, zanimljivo? Serija simpatizer o vijetnamskom špijunu koji tokom rata u Vijetnamu živi u Americi, poloamerikanac, polovijetnamac i radi za ovaj za VC. Vietminh, za kao Amerika. Kao Amerika, Amerika je tako dobra. Ono, ajde, kraj je odličan, ali ima sredina koja je baš ono. Ima uspona i padova, ali serija se. Jeste, jeste, odlično. E, ako ona prvo bude približno kao Amerika. Ali deca odrastaju i ne možeš više da ih lažeš, to je poenta. Oni provaljuju da nešto, da oni nisu turistički agenti, nego da su jebote sovjetski špijuni. Sjajna ideja. Napravite mi tako serija da bude pola dobra i inače, ono... koga zanima ovaj o Vijetnamski rat, ima fenomenalna dokumentarna serija The Vietnam War. Ovaj, intervjušu kako američke vojnike, tako i Vietkongovce. Fenomenalno. Znači, ja mislim da je devet epizoda, ali bukvalno kompletna istorija sukoba. Jer samo intervjušu ili i Notre Dame iz armije? Da, sve. Ovaj, i fenomenalno je napravljeno, kompletna istorija sukoba, ja sam odlepio kad sam gledao. Opet, treba puno vremena, jedna epizoda je sat vremena. Je li ima ona čitava epizoda posvećena guženju Francuza? Pominje se i tog, ono, od početka kako je antikolonijalni stav.
I ono, Vjetnamci, car... Kako bi zvala ona dolina? Kad su razvalili, Amerikanci i došli Kinezi, onda su i Kinezima ovaj, rekli kuda mogu da idu, tako da... Fajno. Vjetnam. Ja, ti tebi si isto svidala The Offer o kumu? Tako je. Ovaj, miniserija, ovo je za filmofile, ovaj, serija o snimanju kuma. Ovaj, po mnogima najbolji film na svetu, po meni to je Ćao inspektore. Ali ovaj, ajde kad zove se. Ajde manastirski rakije. Ćao inspektore malo. Da. Brati, ono je stvarno, ne, ne znam, možemo napravimo celu jednu emisiju o Ćao inspektore. Ja i Kole ćemo danas. Tako da, sa borom polom da gledam. Ajde, nekim ljudima se sviđa i kum, tako da ovaj, ako pogledate ovaj film, vidjet ćete to ako behind the scenes, čak možda i zanimljivije nego sam ko. Ovaj, genijalna mi je scena, lik Carlo koji šamara ćerku od Dona, ono tuče je. Taj glumac je stvarno tukao ovaj, glumicu na snimanju i producent je došao kod James Cana i rekao, e, kad ga budeš tukao, stvarno ga tuci. I James Caan, koji je naravno ludak totalni, nema nikakvog problema, i ono u filmu, ovaj, kad ga šiba na ulici, stvarno ga tuče. Kad se završilo sve ovo i ustao s presrećen, tukao me James Caan. Tako da, ovaj, odlična je serija. Ovaj, zavisi to sad u ovo bok vremena. Nema šansi. Nema šansi. Tako da, odlična je serija i glumi ovaj lik, zaboravio sam kako se zove, ovaj klinac koji je glumio u Top Gunu i Whiplashu. A, da, Miles Teller. E, on glumi glavnog lika. Meni se jako sviđa serija i volim, obožavam miniserije. Znači, početak, par epizoda i će... Serija koja isto treba da krene, Three Body Problem, je da, po isto SF romanu. Po slavnoj SF trilogiji. Ovaj, da, ono da je, ono, ljudi koji vole roman kažu, em je teško ekranizovati ovaj roman, em su ovi izmenjali, Bog te pita šta, em su ljudi koji su jeli, na čelu serije, Weiss i Benioff, koji su najpoznatiji po tome što su masakrirali Game of Thrones. Koji li zapoštila, koji si ono, jebote pa svima je jasno. Oni su masakrirali Game of Thrones, jer im je došao Disney i rekao, e, imamo deal, tri filma za Star Wars da napravite. I oni su u fazonu, daj da zbrzamo ovo sranje. I oni, daj da zbrzamo ovo, pa ćemo... Izgubili Star Wars. I onda, u procesu uništavanja Game of Thronesa, su ovi zizni rekli, a pa ovi su budale i kao ono, neće oni da pravi Star Wars film. Znači ono, čak i Disney ima standarde neke. Da, Disney ima standarde, da. I oni su da. Ispod toga. Da, da. Majko moja. Tako da, eto. Da, i stvar koju su, kao ovi ljudi koji su voljeli američke bogove. Anansi Boyce, da? Anansi Boyce će biti serija. A to mu je najloši roman. Pa, ono, nije na nivou ovaj, američkih bogova, ali da je... Meni ta serija malo je... Ovaj, ali je, ono... Da, ubacuju pederisanje koje nema u knjizi, ali ajde mora da bude pederisan. Znači, ono, to kad vidim, to mi je dovoljno ono da umre zauvek, cela mitologija. Što to radiš? Zašto? Zašto? Da bi bio svet bolji kada bi u seriji gde nema, znači u konceptu gde nema toga, nema u romanu, sad ti to ubaciš u... Ajde, jebisim, što to radiš? To je ono neki, ma... Ništa, gejmene, ako gledaš ovo, nabijem internet. Ali gejmen, brate, šta vaša koža gleda? Pedermen je. Što vi ste u Furiozi? Furioza izgleda... Meni nešto trailer izgleda kao da je Miller nije pravi. E, kao da je previše ovaj, green screen. Za razliku od... Ja nisam ni video, nisam ni znao da ima to. Ova Anna Taylor-Joy glumi mladu Furiozu, znači prequel ovom Fury Roadu. Okej, okay, izgleda, ono, kadrovi izgledaju dinamično i sve to super. Da, soundtrack razbija. Soundtrack razbija, ali izgleda kao modern hollywoodski blockbuster. Jel' da se skine ili... Ne, bit će... Da li ima već da se streamuje ili... Gledaju u bioskop. Sad ću ti kažem, to stiže let. U nekom maju. Jel' da, u nekom da. Maju? Da. Znači to je film, ne serija. Furioza, isto u to doba ide balerina, to je sa ovom Anon de Armas u John Wick univerzumu, ona kao ono, balerina koja postaje ubica. Balerina. John Wick! Znam, ali... A svaki film je isti, znači ono, masakrira ih iz pištolja, onda umjesto da puni pištolje, uzima nove pištolje. To kad isto je ono najjadnija stvar. Jeste vidjeli novi trailer za Deadpoola 3? Ne, da. Ja nisam vas.
Pa delo mi sa prozivanjem Disneya u filmu. Ona, samo zbog toga ovaj mi se gleda. A ovaj prethodni je bio baš dobar film. Je, da, prethodni kad dolazi da. Super hero, koji stoji super, moći diabetes. Kao boji, i ja i be, tako da genijal. Stvarno je bio ovaj. Pusno je bio u Deadpoolu 2. Da, i epizod, ovaj, ovaj, i epizod ovoga... Brad Pitta, tako ja ne vidim čovjek, kao ne znaju da li to. Dobre. Poslednji segment sa Juggernautom je dobar, ono, kad ih komada. Da. E, ovaj, mogli bismo ovako da pričamo do sutra o filmovima, ali vreme je da dodelimo. Vreme je da puška koja je opalila u prethodnoj epizodi... Ja, sjetili ste mi se rađendana, ja, hvala Bogu, daj mi ranac. Daj mi ranac pa da ide. Puška koja je visila u prethodnoj epizodi da opali sad. Znači, da podsjetimo... Čehovljev ranac. Ovdje imamo ovaj moćan gigabajtov ranac, koji... bilo je dosta interesanta. Moram priznati, ovaj, ali žreb je odlučio da Darko Tumbas dobije ranac. Nećemo se slažemo, dobije to što se preziva Tumbas. Da. Znate sigurno ono... Čestitalo ti na prezivu. Da, a ujedno je zato što je jedini... poslao adresu. Jedini koji je poslao link. Da. Jedini koji je poslao link. Da. Ne moraš da zoveš sve. Kad kažeš pošaljite ono, naslov da bude za ranac i kontakt da bude u mailu i niko ne pošalje. Niko ne pošalje kontakt, da. I ono, sad ono, možemo da povrati informacije, ali what the fuck, evo ovaj poslao. Gospodin. Prezivao se Tumbas. Gospodin Tumbas je prošao sve ove milice rekordove. To prezivao je Tumbas mi naj... Znači, ne znam da sam, možda sam vam pričao, na faksu pre jedno milion godina, organizujemo, dobra priča, organizujemo ovaj, takmičenje u besedni, što sad gledamo sponzore. I bila je neka firma čiji direktor bio Zvonko Tumbas. I sad mi preko speakerfona u kancelariju na 6-7 ovih studenta retarda zovemo i sad ono kao, javi se sekretarica, kao, da li bismo mogli da dobijemo gospodina Zvonka Tumbasa? Može sad, čekajte, sad čujemo neko komešanje, cangar, bum, bum, i javlja se glas, Tumbas. I to tako mi svi počnemo da umiramo od smeha, zato što sam ja ono krenuo, znači, za čovek se krenuo iz stepenice, Tumbas. Istumbao se. Tako, ovaj poziv za sve druge savjeće. Ovaj drugar koji je trebao da razgovara, krenuo, Tumbas, i ovaj čovjek nas odjebo, jebote, i propade sve. Koji Alan Ford, ne? Ali Alan Ford situacija, mnogo, you had to be there, da bi bilo smešno, jer tada mi prezime Tumbas, evo, Darko Tumbas iz Subotice. Sada si se odužio tom direktoru. Odužio sam karmička Tumbas. Teža je uspostavljena. Da. Dragane, šta ti to imaš? Ja imam novi Asusov Zenbook, onaj isti koji su predstavili na ovom poslednjem CES-u. Došao je na test. Ima tastaturu, znači koja prekriva donji ekran, ovaj ekran dole, koja je takođe USB, znači tastatura i dalje radi. Što se neće smisla Amerika? Da, to se nisu Amerikanci, da, nego su... Tajvanci. Odličan je laptop, bit će full review u hardverskom delu novog sveta kompjutera martovskog. Ma, ovdje imate neke kutije od stvari kojima ćemo opisati, na primjer ovaj 408. Da, vide iza mene sada. I ovo je što imamo opet, došle su grafičke, lagano sve što je bilo na CES-u dolazi. Ona kamerica je zanimljiva isto. Kamerica, ja sagnem dobro. Tačno iza tvoje glave je Razer Kaio X. Kaio Razer. Vidimo se ponovo za dve nedelje. Ćao. Ćao, da, ne čao, čekaj, te sve što kažeš, daj mi. Nemoš da tako gleda ljude. Pola. Lajkujte se što... Ako me ne bude brzalo, snimat ću iz Barcelone malo. Brze ćete. Na sajmu. Znači što te znamo. Da. Pa nije me, ne brzim uvek, kako mi nešto mi sad hoće to snimiti. Uglavnom, i vidimo se posle, znači ovaj kraći mesec, vidimo se brže nego što mislite. A dotle, ostajte zdravo. Dotle ostavite komentar, lajkujte, šerujte, subscribeujte se, podelite sa ljudima. Recite im da nismo totalno odvratni, Kuzma jeste, ali nema veze. Jeste, ali... Zato sam ja doveden do ovog dela vršavijeta. Ne, vrvi, ti si lepi plavokos. A, hvala. To je moja šauma. Šauma, daj pare. Zvaćemo te opet ako se nisi smurio previše. Ne, ovo je bilo zadovoljstvo, stvarno. Ljudi, svako čast. I to je to, vaja kod dios. Šao. Ja što je bilo dobro. Koliko smo vesti preskočili?
Bože, jednu samo. Ali sad ti 20 minuta već, ne sam se uprošao će nestati trake. Da.